I ima tako par žena, razumeš, dođu pa se čačkuje. Kad pusti bre ženu, razumeš. Znaš ono, krvara, idi kući, idi kući kuve ručak. Ne, ja znam gdje, znaš gdje znam. Onda je ja uzmem, onda jaoj kuku, bit će me muž, ono, ovo puzem pa je vratim. A da se hvali mužu, kažete one sa televizije što dobro peva. Jao, a vidi ovo, mora i ovo ti ispričavaj primjer. Ima jedan čaza, to moj rođak iz dole, iz kraja, on je već malo stariji, ono, i vrti, to se desilo pre neki dan. I kaže, je li, kaže, pita njega, je li ovo, kaže, Jay radio, kaže, on kaže, pa jeste. Ja, kaže, baš je bio jadan, kaže.